Ćao žene, dobrodošle nazad na moj YouTube kanal. Ovo je video predlog 2 novogodišnjeg make-up looka. Predlog 1 ću vam ostaviti ispod, njega ste gledali juče. Ukoliko vas zanima kako sam došla do ovog make-up looka, šta smo novo testirali, šta sam novo isprobala, odnosno stvari koje sam dobila, iskoristila sam maksimalno za ovaj make-up look kako biste imali priliku i da vidite i da čujete nešto o novitetima. A opet znate da kad god radim ove videe, da najviše volim da vidite kako se oni, da kažemo, live ponašaju, odnosno kako se nanose, šta uz put mislim o njima. Negde u toku videa sam vam i rekla, karmin potpuno može da bude neutralan, samo nemojte, molim vas, koja da stavljate tečnu senku kao karmin, ubeđeni sam, uvereni kako se karmin divno nanosi. Još mi kao čudan aplikator, peh koji sam imala juče, ali ajde, ništa strašno. Znači, možete apsolutno da promenite nijansu karmina. Ja sam koristila konkretno Kat Von D Homegirl olovku, jer sam htela o njoj da vam pričam i da vam je pokažem, jer je koristim preko mesec dana i strašno mi se dopada. Kremasta je, predivna je, lako se nanosi, a potpuno je mat. I to bi bilo to. Da, ako vas zanima kako sam ovo postigla kao zadimljeni eyeliner, vi onda ostanite sa mnom do kraja videa. Ovo je make-up look, počinjemo sa očima, odnosno krećemo od očiju. Koristim Sephorinu vazu, ima glitter, to je već dobro poznato. Četke su mi u haosu, zato što prosto dan za danom snimam i ne stižu po ovom vremenu da se osuši, pa ih malo sušim fenom, pa da ih ne bi totalno zeznula. Pustim i tako dalje, tako da ću da se služim s čim čistim imam. Šta nemam, koristila sam ga samo ja i šta ćeš mu. Ok, danas radimo jedan zadimljeni eyeliner, malo dramatičniji, pošto je nova godina. Znate da obožavam eyeliner i da obožavam cut crease i da su to dve stvari koje ja ono kao na dnevnom nivou nosim. Ovo ćemo malo da setujemo. Ovo čujete đuricu prase, kako mi hoda okolo po nervima. I ovde nam je potreban selotep. Kad god možete koristiti selotep, jer će vam znatno olakšati posao ceo. Na ruku skidamo višak i idemo tik ispod trepavica. Malo ću ga više povući na gore, odnosno malo ću ga više iskositi. Za razliku od juče, ovo možemo da radimo oba istovremeno. Ako vam ipak lakše, vi radite ono jedno pa drugo. A jeste vi videli što sam ja kraljica juče turila tečnu senku kao karmin? Da li ste vi to videli? Što je najluđe od svega, sjajno se uklopilo. Ali ja sam ozbiljna kraljica sama sebi. Đurice. E da, sad neću koristiti The Balmov. Koristim ga stalno. Znate da njemu trubim čitave godine. Koristit ću ga, mislim, samo za ćoškove. Koristit ću Inglotov Nov. Čuveni Inglotov eyeliner. Malo pre sam skinula ovu zaštitnu folijicu. Nikada ga nisam probala. Tako da, hajde, koristit ćemo njega. Koristit ću, čini mi se, Inglot 86 čuveni pigment. I koristit ću... E da, imam ovaj ink liner. Lumsov. Možda mi je on bolji malo za uglove. I koristit ću iz Night Garden kolekcije Ivy senku, koja izgleda ovako. Zelena je, ne znam kako vam izgleda na kameri, zelena je, ima gomilu nekih šljokica, ali mislim da će lijepo da se uklopi. Ok, prvo što nam je potrebno je jedna pljosnata četka. E sad, dugo ja nisam koristila ove eyelinere iz teglica, tako da ja više ni ne znam imam li ja neku dobru četku za to, te ću ja malo probati jednom. E! Imam ovu Lumsovu, ona je sjajna, bila za obrve. Ja zapela ko sivonja. Višak ću u ruku, zato što je nov, odnosno sveži, jako se lepo razmazuje. Klasika, vučemo liniju. Znači, apsolutno smo klasično naneli eyeliner. To je ono, kao standardno, kako ga inače nanosite. I sada uzimamo jednu četkicu i blendamo ga. Znači, da dobijemo onaj moment zadimljenog. E sad ja... Manje više to 100 godina nisam radila, te nemam baš specijalne četkice za to, ali fino se blenda i sa ovim. E sada, tu nastupa, opazi mene, sada sam vas prepala, e nešto od jutros dišem na škrge, nikako mi ne odgovara u decembru mesecu, 13, 14, 15 stepeni, te molim vas, izvinite što ostajem bez daha, stvarno mi ne prija. Uzimam ovu Lumsovu senku, samo da probam da nađem... Proći će mi tutorial u traženju odgovarajućih četkica. Izvinite me, molim vas. Sad da probamo sa ovakom. Ovo je konkretno Kalina 315. Uzimam boju. Ovo je mali mi jede nešto po sobi. Alo! I blendam. Što lepo ostaje ovo zeleno. Da.
Imaš jedna ljubičasta, ali ova mi je definitivno lepša. Ne znam da mi je ta ljubičasta. A možda preciznije u četku. E, muke moje, s četkama niko ne zna. Ovo izgleda sjajno, toliko da je čak ovo inglotovo u broju 86 ne bih ni stavljala. Nego ćemo da uradimo i donji kapak. Da bude baš prava ludnica. Sad, s kojom sam ja četkom? Aha! Idemo na drugo okce. Dobra stvar kod ovog zadimljenog eyelinera što ne morate da vodite računa kako ćete ga nanositi jer ga svakako blendate. Možda samo malo da se pripaze ove ivice. Super stvar što mi je novo ovaj Ingloto. Baš se lijepo razblendava ili prilično tečan. Fino sarađuje skroz. Preko toga ovaj Lumsov. Zato što je on kremast, odnosno kremasta. Baš sam zadovoljna kako ovo izgleda. Ja se iskreno nadam da vi tu vidite ovaj zeleni ocijaj. Skidamo tračice, odnosno selotep i idemo prvo na lice. Zato što hoću da radim i donji kapak, onako prilično dramatično. Baš dobro izgleda. Mogla sam još da ga ublažim, da ne budu toliko prave forme. Da bude još više zadimljen, ali ajde, možda to umeđu vremenu i uradim. Đuro, dosta si jeo krevet. Dosta. Idemo na Trendy Tap silikonsku podlogu. Kaže ovako, lako se nanosi i pruža koži svež i ujednačen izgled. Možete naći u DM-u, ima 20 ml i potpuno onaj klasičan silikon. Samo je dosta tečniji od onog koji sam vam juče pokazivala, Dermacol. Također odlična stvar da zagladi i svako ko ima probleme s masnom kožom, masnom tezonom. Vrlo jedan prijatan miris. Neće vas gušiti, neće vam smetati, veoma brzo upija, u tankom sloju nanosite, sad ćemo da vidimo kako puder leže. Danas koristim čuveni Yves Saint Laurent puder, moj je B50, negde u novembru smo bili na prezentaciji istog, dolazio je ruski šminker koji je fantastičan, by the way, i šminkere su nam probali ove pudere, rekla sam vam negde na Instagramu da je ovo prvi puder koji sam ja videla da su oni naneli nama preko setovane šminke cele, da nigde nismo prosijali, da ništa nisu setovali, da su preko toga naneli rumenilo i da je šminka stajala savršeno. Vrlo čudne tehnike nanošenja ovog pudera, ja sam jako zadovoljna s njim, divno miriše, onako osjećaju se neke biljčice, nije ni čudo zašto je toliko hvaljen u poslednje vreme i govore da je jedan od boljih koji su u poslednje vreme pojavio na tržištu. Ono što treba da znate o njemu je da oksidira za nijansu, to su nam odmah šminkeri rekli čim su nam ga pokazali i sad ćete da vidite kako se nanosi. Ostala sam vam dužna od juče da vidite kako se meša sa puderom, odnosno kako izgleda svežije kada se nanese ovaj puder. Dosta je masno, te neću preterivati. Juče ste videli kako se ponaša kao highlight. Ko nije gledao jučerašnji video, reč je o Makeup Revolutionu, tečnom highlighteru Unicorn Elixir u pitanju. Naći četku, fantastično se nanosi, stapa, lepše mi se nanosi od Diora, pošto pretpostavljam da ćete pitati, jer su oba taj neki high-end. Dosta mi se lepše nanosi od Diora, veoma se brzo suši, veoma, čak brže od Diora. Jako se, divno je ujednačen, divno. Blistavo je. Najduže što sam ga ja nosila je bilo 8 sati i nisam ga setovala. Eto, nosila sam ga na slikanje jer daje fantastičan ten na slikanju. Divno izgleda, divno se ponaša i jako sam zadovoljna s ovim puderom. Relativno skoro su svi o njemu pričali. Pogotovo strani youtuberi su dosta ga spominjali. Zaista je vredan svake pažnje. To je onaj puder, ono u fazonu ste, hoću da odvojim novac za jedan kvalitetan, pre Dior Skina koji mi je fantastičan, rekla bih da to bude ovaj, ako pričamo o high-endu. Znači, ako ne pričamo o drogeriji. Možete da ga nadograđujete. Kažem, opet pazite nijansu, zato što oksidira za jednu do dve nijanse. Gotovo da kao stopljanje s vratom. A ovaj Unicorn Elixir mu daje ovo što vidite. Da se presija. Koliko god je proizvod masan, na licu ne deluje masno. Idemo na korektor, kao i juče, Dior Forever Skin. Dugo nisam radila bek ispod očiju i uradit ću ga sada zbog mačkastog efekta. On će još onako da ga ispegla i posvetli i zato ću ga sad i uraditi. Hajdemo na konture. Relativno skoro sam vam pričala da smo bile na Urban Decay večeri i da smo dobile Naked Skin, Sve Skin paletu za konturisanje koja ima praškasti deo i koja ima kremasti deo. Kremasti deo ne koristim. Praškasti ćemo da koristimo. Pretpostavljam da je nijansa. Vrlo jaka. Ne vuče na narandžasto. Ovaj topli je bronzer. Mislim da će ovo biti sasvim dovoljno da ublendamo. Kije mi se, sam sa šminkom i sa očevima.
Hvala! Uf. Koristit ćemo i highlight iz ove palete i bronzer. Jaka je. Vrlo jaka. Pokušat ćemo da je ublažimo. Prvi put je sad koristim. Donji kapak ću isto pokušati da blendam. Vidjet ćemo koliko ćemo moći. Ali da bi dobili taj dramatični look, kakve su mi konture. Ok, vraćamo se. Gde? Vraćamo se u Inglot eyeliner. Uzimam četkicu, samo da je pronađem. Aha, pronašla sam je. Sa istom četkicom idemo u eyeliner. I vučemo donji kapak. Ok, zatim se vraćamo na Lumsovu zelenu sjenku i blendamo. Mislim da je ovo sasvim dovoljno. Idemo na Lumsov eyeliner, ink. Samo ću uokviriti, odnosno ugao oka. Lakše vam je da gledate sa strane, ali pošto sam ja već sebi navikla da radim, kad vi radite nekome, taj ćoškić uvijek mu kažete da gleda dole u stranu koju radite, znači ili levo ili desno. Idemo na Urban Decay crnu olovku, vrlo je kremasta, ovako izgleda, i idem u vodenu liniju kako bi popunila ovo gdje se vidi prosto boja kože, kako bi sve bilo crno. Definitivno smo dobili taj efekt koji mi se sviđa. Idem da završim drugo oko, pošto ste vidjeli, odnosno drugi donji kapak, pa se vraćamo na obrve, trepavice i ublažimo konturice. Idemo na obrve. Koristim Wet n Wild Ultimate Brow Kit u nijansi Ash Brow. Teško se otvara. Koristila sam ga već. Imala ste priliku da vidite. Samo da nađem. Evo, više ne znam ni četku, ni spuli. Ajde, koristit ćemo ovu četkicu. I samo da vidim gdje je spul. A ne, ne. Koristit ću drugu četkicu. Pardon. Aha, našla sam spuli. Češljam malo šiškice, malo obrvice. Ovo je spuli vam inače odličan da napreskate laki da češljate baby hair. Idemo u tamniju. Senke konstantno izgledaju dosta prirodnije na obrvama nego pomade. A ja iz nekog razloga najviše volim pomade. Idemo na rumenilo. Također koristim Wet n Wild Pearlest Pink. Tako izgleda, o njemu sam već pričala. Ima gomilu tih nekih šljokica, jako strašno pigmentovano. Te samo da, ajde malo, preletimo čisto da damo boju. Ne smijem više jer onda će zaista biti jake oči, jako rumenilo. Vidjeli ste koliko sam trunčicu uzela i u Wet n Wild make-up looku, odnosno full make-up looku, i zaista je bilo previše. Ali hajde, tad sam ih prvi put probala. Pa onda nisam znala, sad već kad znam, onda nećemo da diramo. Ok, idemo na highlighter iz palete. Ovako izgleda. On ima i ovu svoju neku tečnu bazu, odnosno tečnu kremastu bazu, ali neću je koristiti zato što je vrlo nezgodno sad nju naneti. Ovo je ipak tečno pa mi je dosta lakše, a teško je naneti sad ovu koja je kremasta. Tako da ćemo mi opet da koristimo ono što smo koristili juče. Znači stavimo na sva mjesta gdje highlighter ide ili gdje apsolutno ne ide, gdje samo želite da date vi prosto sjaj. Tako da razblendavamo njega, pa ćemo preko njega da dodamo ovaj. Pa sam ga pocenila. Da, ovo je definitivno Perla Belle. Ona je juče bio roz, ovo je Perla Belle. Možda mu i nije trebao pojačivač. Nešto mi je delovao slabašno, iskreno. Međutim, ne da nije. Naravno, idemo na bronzer iz ove palete. Samo mi je dosta taman, te ću gledati baš da ne uzimam previše. Na vrh nosa, da, jak je. Vrlo jaka paleta. Strašno jaka paleta, vodite računa. Najluđe od svega, ja sad s ovom šminkom treba da idem u grad. Nemam vremena da skidam i da stavljam ponovo. Tako da će biti ljudima vrlo zanimljivo. Joj, promaši pot. Mislim da će ljudima biti strašno zanimljivo da me vide ovako u dva popodne. Ja ću da stanem pored jelki da se zakamufliram. Što mi briga. Danas koristim Style 4 Sofine. Zalepim ih, pa se vraćam. E, odabrala sam ove, zato što su mačkaste. Sad da li vidite, nadam se da vidite ovdje. Mačkaste su, odnosno, od najmanje, odnosno od najkraće ka najdužoj, što mi je i potrebno za ovakav tip mačkastog make-up looka. Idem na maskaru, Yves Saint Laurent u broju 1. Crna, divna četka, veoma vlažna, veoma. Te mora malo da se vodi računa, jer hoće da ubrlja donje. Ova mi odgovara i za gornje i za donje.
Samo ću da ih spojim. Klasika, ajde nek se ovdje još malo suši. Sad će opet deka da pita kome ćeš ti da mesiš štapski kolač. Puno je izlazi, mnogo ima. Gledala sam kako sa njom čak eyeliner rade svakodnevno. Odnosno taj ruski šminker o kome sam pričala. Ostavit ću mi ispod njegov Instagram. Mislila sam da ubacim uglove očiju, ali neću. Nema potrebe da radim, samo ću da uzmem trunčicu eyelinera i da ubacim ove ćoškiće ovdje koji vidim kad zatvorim oko. Na usnama koristim, verovali ili ne, samo olovku. Kat Von D u pitanju, home girl čini mi se, jeste. Gotovo sam je potrošila, dobila sam je nedavno, toliko je kremasta, toliko je mat i toliko lijepo izgleda na usnama da sam je nosila sigurno jedno 15 dana bez prestanka, ono, kad mi to nešto treba, kad je onako neka malo jača varijanta i sad sve pada preko mene od dana. Nacrtala sam sebi brkove. Previše se lagano nanosi i previše je kremasta, a mat je i ne mrda. Znači tu gdje nanesete, setuje se, osuši se sama i tu ostane. Malo je teže da bude potpuno precizna, koliko bih ja voljela, zato što je kremasta i zato što se momentalno nije zaoštrena. Znači konstantno se tupi. Još malo ublažimo konturice, koliko god je to moguće, jer je ova paleta zaista veoma jaka. Fiksiramo se. Da ovo slučajno negdje ne pobegne. I ženski moj, ovako izgleda moj drugi predlog za novogodišnji make-up look. Kao i jučer što sam vam rekla, možete da mijenjate, da kombinujete šta imate. Eyeliner uopšte ne mora da bude zadimljen i u ovoj boji, može da bude normalna forma, može da bude još više zadimljen, što sam ja zapravo i htjela, ali na kraju mi se i ovako dopalo. Paleta je prejaka, eyelinerom sam veoma zadovoljna, s obzirom da preko godinu i po dana nisam koristila eyelinera iz teglica i odmah ću da ga apsolutno zatvorim. Zaista se lijepo pokazao, vidim da mi se na ruci mnogo osušio, te mislim da njemu mrdanja nema i da će biti problema ovo skinuti, ali dobro. Naked Skin, vrlo dobra paleta, vrlo jaka, pazite, konture su mi dosta jače, highlighter je zaista fantastičan, naravno možete koristiti bilo koji svetliji karmin, meni je ovo nekako fazon vamp make-up looka i nova godina je i onda negde kao i puno highlightera i velike trepavice i tamne usne i tamne oči negde zapravo ne smetaju, mogla sam dodati za nijansu više rumenila, da se nisam u onom prvom videu preplašila da je zaista prejako. Ne iskoristili smo na kraju Inglot 86, ali ajde, stavit ćemo ga Panic Gigi tu za neki prvi sljedeći make-up look. Obratite pažnju, ukoliko tražite high-end puder, obratite pažnju, divan je. Ovo ste sad vidjeli opet kako se ponašam. Tako da, eto, sve što bude bilo online, ja ću vam ostaviti ispod. Javljite mi, da, ovo je vrlo prijatno oduševljenje, vrlo lepo izgleda. Evo, fino sam ga istupila sad za ovo, ali čini mi se da je samostalno. Dosta je mat, jako se lijepo presijava, zaista lepa boja, lepa nijans. Ivi se zove. Eto, sve što budem našla online, ja ću vam ostaviti ispod. Ako vam se ovaj make-up look sviđa, vi onda lajkujte, a mi se vidimo već sutra sa godišnjim favoritima. Ljubim vas puno, ćao!